Važni posluhači, vi ste na vonak Šalom radija. Žalost gleda unazad, briga uokolo, a vera, vera gleda u Boga. Samo ti si dostojan hvale. Samo ti si dostojan slave. Samo ti si dostojan časti, zbog tvoje milosti i dobrote. Thank you.
Šalom. Tako slava Gospodu, Bog vas te blagoslovio koji ste s nama. Amen. Nadam se da se dobro čujemo, da svi vi koji ovo pratite i gledate možete da nas pratite. Amen. Haleluja, drago mi je za ovaj program uživo. Naravno, nije to kao kad su tu braća i sestre, kao kad je crkva puna, ali u redu je. Drago mi je za sve vas koji ste tamo iza vaših ekrana i monitora, možda mobila ili već koji god aparat koristite. Tako, hvala Bogu. Nedelja je i jedno vrijeme se nismo čuli, neki drugi su služili, ali Bogu hvala, evo tu smo zajedno i vjerujem da će nam Bog govoriti tako na predivan način, na poseban način i da ćemo danas popodne prosto uživati u Božjoj prisutnosti. A u svetu koji je uznemiren, koji je uplašen, koji, kao danas ću govoriti o bučećoj jami, koji kao da se nalazi u jednoj buci, u jami iz koje ne zna izlaza, mi pevamo dugo jednu dobru staru pesmu koja kaže upravo to. On je moj mir, koji je srušio svaku prepreku. On je moj mir, on je moj mir, on je moj mir, koji je srušio svaku prepreku. Amen. On je moj mir, vašim domovima još jedan put idemo iz početka. On je moj mir, koji je srušio svaku prepreku. On je moj mir, on je moj mir, on je moj mir, srušio svaku prepreku. Jeste, amen. On je moj mir, on je moj mir. Predaj brige njemu, jer on brine za nas. On je on je moj mir, predaj brige njemu, jer on brine za te. On je moj mir, on je moj mir. Amen. On je moj mir, Isus je moj mir, koji je srušio svaku prepreku. On je moj mir, on je moj mir, on je moj mir, koji je srušio svaku prepreku. On je moj mir, on je moj mir. Predaj brige njemu, jer on brine za te. On je tvoj mir. Amen. On je moj mir, Isus je moj mir. Predaj brige njemu, jer on brine za nas. On je moj mir, on je i tvoj mir. Hajde da pevamo svi zajedno. On je naš mir, koji je srušio svaku prepreku. On je naš mir,
On je naš mir, Isus je naš mir, koji je srušio svaku prepreku. On je naš mir, On je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. Isus je naš mir, Isus je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. Isus je naš mir, Isus je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. Isus je naš mir, Isus je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. Isus je naš mir, Isus je naš mir. On je naš mir, jeste amen. On je naš mir, Isus je naš mir, Isus je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. On je naš mir, On je naš mir. Predaj brige njemu, jer On brine za nas. On je naš mir, On je naš mir. Jeste amen, jeste amen, jeste amen. Haleluja. Ne znam kakav imate zvuk u vašim domovima, pošto gitara nam nije u sistemu, ali verujem da se čuje, da ste u redu i da i ova pesma vas je ohrabrila, ojačala i rekla vam o onome koji je naš mir. Tako, hvala Gospodu. Oče, hvala ti što možemo biti zajedno sa ovako uživo i što u ovoj praznoj sali, zajedno sa mojom suprugom, možemo da ti dajemo slavu, hvalu i čast i sa svom braćom i sestrama, sa svima koji su sada prisutni ili će ovo gledati kasnije. Mi, Oče, zahvaljujemo, mi ti dajemo čast, prvenstvo, vlast, mi te hvalimo, mi te uzdižemo, ti si jedini taj o kome želimo da pričamo, ti si jedini taj o kome želimo da slušamo, ti si jedini taj čiji glas želimo da osluškujemo. I Oče, ovog časa, ovog trenutka, ovoj situaciji čovečanstva, naše zemlje, naših života, mi ti upravo sada predajemo sve ponovo i ponovo u tvoje ruke, kao što smo učinili to na početku. I Oče, za sve one koji eventualno svoj život još uvijek nisu predali u tvoje ruke, ja molim da tvoj dobri sveti duh sada dođe do njihovih srca, do njihovih umova i da ovog časa, ovog trenutka ili u toku ovog sastanka kroz i na ovaj način predaju svoj život tebi. Oče, ja to molim u ime Gospoda Isa Hrista, ti si ono što je nama potrebno, ti si ono što mi tražimo, ti si ono što je koji nas pronašao i mi smo u tebi pronašli radost i mir i spokojstvo u ovom uznemirenom svetu. Oče, hvala ti u ime Gospoda Isusa Hrista. Haleluja. Slava Gospodu. Amen. Slava Gospodu. Radujem se zaista što i na ovaj način možemo da komuniciramo i vi koji nemate socijalne mreže, društvene mreže, Facebook ili Instagram ili Twitter ili bilo koju drugu mrežu, sigurno na neki način ne možete ni ovo ni gledati, ali vi koji gledate pozdravite oni koji nisu s nama i naravno postoji način komunikacije i recite im da ih volimo, da smo zahvalni Bogu, da
smo toliko izvesnog vremena imali zajedništvo i sa svima vama, braći i sestre, koji nas pratite i dragi prijatelji, dame i gospodo, koji nas pratite preko socijalnih društvenih mreža. Bog vas blagoslovio, naša svrha i smisao i zadatak i namera jeste da vas presvedočimo o dobrom Bogu koji se u Hristu Isusu objavio da bi nas izvadio iz ovoga svega u čemu se svet nalazi i da bismo našli mir, spokojstvo i zadovoljstvo od života koji nam je Bog podario dok još živimo na ovoj zemlji. Tako hvala Bogu za to i radujemo se svakome jednome od vas. Za braću i sestre koji su svakako tu u okruženju, mislim da je ovo, ajde da ne budem isključiv, ali mislim da je ovo ili jedan od zadnjih ili zadnji sastanak ovako na ovaj način. I mi smo ljudi koji poštuju vlasti i poštuju odluke i poštuju odredbe, poštuju uredbe. A vi vidite da ja masku sada ne nosim, zato što naravno nosio sam je juče kad sam putovao autobusom. Dok sam šetao nisam je nosio, ali mi smo podložni i mi volimo da sarađujemo i da sve ono što je dobro poštujemo, zato što je to u korist ljudi. Ali molim vas, sastanci su nešto dublje i sastanci spasenih Božije dece su nešto dublje i mislim da tu niko od tih stručnih ljudi ne može da sagleda suštinu i važnost naših sastanaka i zato već u nedelju objavljujemo da ćemo ovdje imati sastanak na jedan naš način, po uredbama do vrata crkve, a onda po Božjoj uredbi u zajednici. Tako, ovo nije ništa negativno rečeno, nego mi se uzdamo u dobrog Boga koji nas štiti, koji nas brani, ali ujedno jesmo, poštujemo, nosimo i praktikujemo sve ono što je potrebno da bismo bili zaštićeni od ove pošasti koji očigledno je tu negde među nama. Međutim, ono što hoću da svakako se onako obratim ljudski jeste da smo presiti više korone i svih naziva i naslova i COVID-19 i svega onoga i stvarno glava nam je više svima puna i molim vas, braće i sestre, verujući ljudi, prestanite više da pišete o koroni, da pričate o koroni. Postoji jedno značajnije ime i veće ime od korone, a to je ime Isus, haleluja. I ja bih volio da natpisi, pisma, govori, susreti među ljudima, bude govor o Isusu i njega stavimo u centar naših života. Đavo je umetnuo koronu u našu sredinu, umetno u međuljudske odnose, umetno u naše umove, u razgovore ljudi. Strah je ogroman. Braći i sestre, to nije posao za koji nas je pozvao Gospod. Mi nismo sudionici onoga što se trenutno događa. Mi smo u jednom novom i drugom carstvu, a to je Božje carstvo, gdje vlada mir, radost i pravednost. Još jedan put ponavljam, naravno, što se tiče institucija, što se tiče svih drugih stvari, poštujemo i nosimo ono što nam kaže, ali kada je naše zajedništvo i kada je naš odnos i kada je naša slobodna volja, mi ne pričamo o koroni, ne stavljamo napise, mi ne špekulišemo. Mi znamo da je ovo vreme priprema, važno vreme priprema, kada je svet spreman za ono najstrašnije, a to je da Antihrist se pojavi, nešto malo ću govoriti o tome. Ali verujući ljudi, i svi vi dragi prijatelji, braće i sestre, dame i gospodo, koji ovo sada slušate, želimo da vam pomognemo da izađete iz toga i da se približite Bogu koji vas voli i koji se objavio u Hristu Isusu. Tako, slava Bogu, i ova služba i ovaj sastanak je u vezi i u svrsi toga. Tako, neka je blagoslovljena Gospodnje. Pozvat ću kasnije malo moju suprugu da se obrati svima vama, svakako i našim dragim sestrama koje ovo prate i koje ovo gledaju. Haleluja! Amen. I ja obično pevam te fine starije pesme i ja ih jako volim. Stvarno ne znam kakav je zvuk, ali nadam se da će biti u redu. Ali ima jedna pesma koja je malo novija. I hoćemo da ovo sad objavljujemo. Čuda si činio ti, oči otvorio si, niko nije kao ti. Svetlo si nam doneo, iz pepela ustajemo.
Amen. Niko nije kao ti. Hajmo još jedan put. Čuda si činio ti. Amen Isuse. Oči otvorio si i danas to činiš. Niko nije, haleluja, kao ti. Svetlo si nam doneo. Amen. Iz pepela ustajemo. Amen. Niko nije, haleluja, Isuse, kao ti. Naš Bog je velik, naš Bog je silan, i On je veći od svih drugih. Vselitelj naš, snažan i moćan, naš Bog, naš Bog. Naš Bog je velik, naš Bog je snažan, i On je veći od svih drugih. Snažan i moćan, iscelitelj naš, naš Bog. Amen. Naš Bog je velik, naš Bog je silan, On je naš iscelitelj, On je iznad svih drugih, naš Bog, a njegovo ime Isus. Haleluja. Čuda si činio ti, oči otvorio si, haleluja, niko nije, haleluja, Isuse, kao ti. Izjavimo ovo večeras, ovo popodne. Čuda si činio ti, još ih činiš, haleluja. Oči otvorio si i tada niko nije, jeste, amen, kao ti. Svetlo si nam doneo, iz pepela ustajemo. Niko nije kao ti. Recite mi još jedno kao što je Isus. Nema nikoga kao Isus. Nema nikog tako dobrog, tako prijatelja, tako blaženog, tako mirnog, tako veličanstvenog, tako nežnog i tako ljubaznog i punog dobrote kao Isus. Haleluja. Čuda si činio ti. I danas ih činiš i sada. Oči otvorio si. I sada to činiš, Isuse. Niko nije kao ti. Svetlo si nam doneo. Amen. Iz pepela ustajemo. Niko nije kao ti. Naš Bog je velik, naš Bog je snažan, i On je veći nego svi drugi. Iscelitelj naš, snažan i moćan, naš Bog, naš Bog, naš Bog. Haleluja. Haleluja. Hvala ti, Isuse, ti si velik Bog. I svi te sada slavimo za sva čuda koju si činio u prošlosti, koji činiš sada ovoga časa dok naši dragi po svojim domovima zazivaju ime i mole se tebi.
veruju tebi i donose tebi prošnje i molbe. Oče, ti si Bog čuda u Isusu Hristu i ti si čudotvorni Bog našeg spasenja. Isuse, ti si juče i danas i zauvek isti. I mi to ispovedamo i mi to verujemo i mi zahvaljujemo. Haleluja. Naš Bog je velik, naš Bog je moćan i On je veći od svih drugih. Iseliter naš, snažan i moćan, naš Bog, naš Bog, naš Bog. Haleluja. Hvala ti, Isuse, Gospode naš. Haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Hvala Gospodu. Amen. Tako pozivam moju suprugu da vas pozdravi, da vam kaže par misli i neka blagoslovi Gospodnje. Amen. Dobar dan svima i Božji blagoslov za sve. Sve oni koji slušaju, koji gledaju, koji su blizu ovdje. I ja blagosiljam vas sve u to divno ime Gospoda Isusa Hrista. Sada tek kroz ovu pošast i ovu koronu vidimo koliko nam nedostaju naši sastanci, nedostaju nam braće i sestre, nedostaje nam to zajedništvo gdje mi zajedno slavimo naše Gospoda, gdje mi zajedno osjetimo to divnu njegovu ljubav, proslavlja njegovo. Sve nam to jako nedostaje, ali evo, tu su nagoveštaji da ćemo imati službe, pa ćemo ponovo se radovati u našem Gospodu. I ja bih također željela da kažem da bi mogli da imamo sestrinske sastanke, naše ženske sastanke, prekršiti mere koje su nam preporučene. Sala je velika, ne moramo biti blizu jedni drugih, tako da u utorak u 5 sati možemo se sastati ovdje. Ali pre toga bih željela da samo kažem par misli, zato što nekako ja volim reč Gospodnju i ona je svetlo mojoj nozi i verujem i vašoj. I ako nije vašoj, onda tražite da bude svetlo vašoj nozi, jer to je temelj hrišćanstva. Biblija naša je temelj hrišćanstva i kada mi stojimo čvrsto na temelju, onda možemo da znamo da smo u istini i da je to ono što je pravda i za naš život i za one koji dolaze Gospodu. I hvala Bogu za reč. I ja bih vas htjela podsjetiti samo na jednu misao koju je Isus rekao, to jest preporuku. Rekao nam je da se molimo i kaže, a vi kada se molite, kažite, Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje kao na nebu, tako i na zemlji. I ja razmišljajući o ovoj reči carstvo Gospodnje, pošto duže čitamo Bibliju i mi koji ju čitamo znamo da je carstvo Gospodnje, da je prelepo, da je na nebu carstvo, znači predivno. Kaže što ljudsko oko nije vidjelo, to je Bog pripremio za one koji ga ljube. I carstvo Božje je toliko savršeno. I onda kaže neka bude tako i na zemlji. I kada mi ovaj razmišljamo o tome da bude carstvo Božje na zemlji kao i na nebu, prosto neverovatno kako Gospode. Zar je moguće da bude tako lijepo, da bude tako savršeno? Na zemlji je lijepo, ali mi znamo da su bune, ratovi, mržnje,
ljudi su sebični, srebroljupci, to sve piše u Svetom pismu i to smo svedoci, mi oko nas ljudi žive takvi. Svakako postoje i dobri ljudi, ali ljudi su uglavnom okruženi sa zlim stvarima, a pogotovo u današnje vrijeme. Pa, šta je to carstvo nebesko? Neko je pitao Isusa, a šta je to carstvo nebesko? On je rekao, carstvo nebesko je mir, radost i pravednost po Duhu Svetome. Mi smo pevali prvu pesmu, on je naš mir. Mir koji prevazilazi ljudski razum, koji prevazilazi um, svaki um mudar na ovom svetu. Taj mir prevazilazi ga, mir koji dolazi od Boga u naše srce, u naše živote, možemo dobiti samo od Gospoda. I to je tako dobro znati. Druga stvar je radost. Kaže, radost je snaga naša, radost je radost spasenja je naša snaga. Da li mi spašeni znamo da se radujemo u našem Gospodu? Ili što je pastor spomenuo, da mnogo kukamo, mnogo se brinemo, mnogo šta će biti, kako će biti. Da li znamo da se radujemo u našem Gospodu, da je On zaista naša snaga i naša radost i On koji nam daje mir u naše srca, u naše domove, u naše živote, možemo da tu radost stavimo zajedno sa tim mirom u naš život, u naše srce. I kaže, pravednost po Duhu Svetome. O ovom neću mnogo govoriti, zato što svi smo mi dobili nekako savest od Gospoda i u suštini mi znamo šta je dobro i zlo. A pogotovo oni ljudi koji čitaju reč Božju znaju šta treba da čine i šta ne treba. Pa dragi moji, vi dobro pogledajte sebe u svoj život, u svoje srce i setite se da je Gospod rekao da tražimo carstvo nebesko. Ne da bi ono bilo tamo u komšiluku, u kafani, nego da bi bilo u našem životu, u našem domu. Tražite najprije carstvo nebesko. A znate šta je Gospod obećao? Kaže, ostalo ću vam ja dati. Sve će nam dati Gospod. Neka bi mir Gospodnji, neka bi radost Gospodnja i pravednost njegova živjela u našim domama, u našim srcima i neka bi se ona širila oko nas. Ako ne znate kako doći do toga ili pričati o carstvu nebeskom, halo, šta pričaš? Znate, Gospod je rekao, tražite. Ako tražimo, dobit ćemo. Gospod je rekao, tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Počnimo razgovarati sa Gospodom. Počnimo govoriti, Gospode, tvoje carstvo je mir, radost i pravednost. Molim te, daj ga meni u srce. Ili ako još nemate Hrista u svom srcu, kažite, Gospode Isuse Hriste, dođi u moj život, u moje srce, očisti sve ono što nije po tvojoj volji, da bi tvoj mir mogao da stanuje u mom srcu. Ja vas blagosiljam i pozdravljam i jedva čekam da budemo zajedno i da se radujemo u našem Gospodu, da mu služimo, da ga veličamo, jer on je dobar Gospod i dostojan slave ljudske, da ga slavimo i uzdižemo. Amen. Amen. Slava Gospodu za dobru reč. Sestra Nada to dobro radi. Amen. Hrist, vladar naš, ima svu vlast. Pobedio je tam na Golgoti. Hrist, vladar naš, ima svu vlast. Pobedio je na Golgoti. Vlast je u Hristovoj ruci, svemir sluša njegov glas. On vlast smrti skrši, prestolje zla sruši,
i mi ćemo pobediti sa njim. Amen. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je na Golgoti. Jest amen. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je na Golgoti. A sad pevamo ovo. Ne plaši se, crkvo Božja, Sveti Duh je čuvar naš. On će zapalit sveti plamen u nama i mi ćemo pobediti sa njim. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je na Golgoti. Hrist vladar naš jest amen, ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je na Golgoti. Jest amen. Hrist vladar naš, recimo svi zajedno, ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je, o amen, na Golgoti. Pobedio je na Golgoti. Izjavimo ovo. Pobedio je na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu vlast, pobedio je, pobedio je, izjavi, pobedio je, pobedio je, pobedio je na Golgoti. Jeste, amen. Hvala ti, Isuse, za pobedu. Hvala ti što današnji dan jeste dan kad si vaskrsao iz mrtvih i pobedio si. Haleluja. Objavio si amnestiju, objavio si slobodu svim onima koji ti priđu. Oče, mi molimo da ovoga časa mnoge pozoveš k sebi i ona žetva koja nastupa da počne, Oče, u Isusovo ime, radujući se onoga što dolazi. Oče, u Isusovo ime, hvalimo te, hvalimo te. Hrist, vladar naš, ima svu moć, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu moć, pobedio je na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu moć, pobedio je tam na Golgoti. Hrist vladar naš ima svu moć, pobedio je, pobedio je, pobedio je, pobedio je, pobedio je na Golgoti. Hrist vladar naš
ima svu moć. Pobedio je tam na Golgoti, Hrist vladar naš ima svu moć. Pobedio je na Golgoti. Haleluja! Slava Gospodu, ovaj ritam zadnje pesme bio za vas koji volite da igrate. Pa igrajte u vašim domovima. Ja sam malo okružen tehnikom i u zadnje vreme nekako jedva čekam sastanke i skupove i susrete i događanja gde mogu da zaigram pred Gospodom. Bio sam nekoliko dana odvojen i verujte mi, često sam zaigrao po travi i okružen sam, ako me neko gleda onim, kako se zove taj dalekozor ili kako ga zovemo, teleskop, nebitno, ne znam šta je, uglavnom nešto je, nemam termin za to sada, on sigurno će pomisliti, ako me i satelita gledaju, oni će reći šta je ovaj polude, ali ako me nebo gleda, nebo me gleda, oni kažu gledaj grešnika kako se raduje spasenju. Haleluja. Tako slava Gospodu. Bog vas blagoslovio. Amen. Haleluja. Slava Gospodu. Zahvalni smo Bogu za sve. Zahvalni smo Bogu za timove koji su i prošle nedelje za tim koji je odradio sastanak. Bilo je super. Danas su na drugom mestu i po drugim mestima su danas sastanci. Hvala Gospodu. Dozvolite mi samo da isključim ovo. Slava Gospodu. Kao što vi treba da napravite najbolje uslove u vašem domu, dok ja budem čitao Božju reč, tako i ja volim da imam dobre uslove. Amen. Haleluja. Slava Gospodu. Drago mi za sve vas koji ste ovdje, koji vidim da ste tu. Bog vas blagoslovio. Super. Radujem se. Amen. Možete ovo šerovati i drugima. Možete napraviti partiju. Govorit ću danas iz Psalma 40. I siguran sam da će vam Gospod progovoriti, zato što mi se nalazimo u vremenu. I u periodu vrlo važnih događanja u čovečanstvu. Nije nikakva tajna, braćo i sestre. Ne treba da budemo prepametni, ne treba da budemo specifični, specijalni u tome da mi nešto znamo. Ne, Isus je to govorio, ali vrlo je važno da prepoznamo vreme i period, razdoblje čovečanstva u kome se mi nalazimo. I definitivno rekao sam tamo u uvodu da pomalo sam sit. Baš ću reći još jedan put, a stvarno sam sit korone. Ne mislim kao korone, nego jednog ubačenog čak i u telo Hristovo predmeta koji ne bi uopšte trebao to da bude, a da se spominje i da se toliko govori o koroni. Slušajte, prijatelji dragi, braćo i sestre, dame i gospoda. Đavo je perfidan. On je izuzetno prefrigan. I on je tako spretno ubacio ovu pošast. Koja je Božja dozvola, koja nije Božje delo. Ne. Korona nije, nema ništa s Bogom. Ali ona je negde i uklapa se u period vremena o kome je odavno govoreno. I kada je počelo ovo, vi koji ste verujući članovi ove zajednice, možete to potvrditi možda vašim amen ili klikom ili napisati, zato što je jako važno da dok ja govorim i dok mi govorimo, neko možda kaže tako, ja to znam, to je rečeno i to je amen. Zato što na dvoje ili na dva ili tri svedočanstva svaka istina je istina ili svaka izgovorena reč je istina. I zato je jako važno da mi, braćo i sestre, jedne druge potvrđujemo kad govorimo istinu. Ne radi se o nekoj sujeti ili o nekoj da imamo što više tih odobravanja. Ne, nema to veze. Nego oni ljudi koji su u nedoumici, u dilemi, koji posmatraju nas i koji slušaju šta ovaj čovjek govori, da znaju da neki ljudi su to tako vidjeli
ili su tako doživjeli, ili su to već razumeli. I onda mi kažemo, amen, tako je, haleluja. Tako, ova korona ili ovaj COVID-19 je prosto nešto što je đavo nametnuo da bi pre nego što Isus se pojavi u oblacima, naši poglede bili skrenuti na koronu. Da bi naše srce ohladilo. Da bi naša ljubav prema bližnjima ohladila. Da bi naše zajedništvo bilo prekinuto na neki način. Da bi naši sastanci koji su u pismu zabeleženi kao vrlo važni. Zato što Pavle, apostol, verujemo da je Pavle pisao Jevrejima, je napisao i zbog toga nemojte ostavljati svoje sastanke kao što neki imaju običaj. I onda je nastavio, ovo mnogi ne razumeju. Jer ko bi posle primanja znanja dobrovoljno grešio. Vidite, ljudi ovo hvataju se za ovo i kaže, vidiš, ne, Pavle govori o sastanku. Ko bi razumeo šta sastanak jeste, ko bi znao, a dobrovoljno ga ostavljao, on ima greh. I zbog toga đavo zna da nama su sastanci važni. Također Božja reč nas podstiče i kaže, a vi kada sve to vidite, šta kada da vidimo? Ili šta da vidimo? Govoreno i pisano je o znacima na nebu, o međunarodima, u crkvi i u Jerusalimu. Znate, to su četiri stvari koje su nama pokazatelji Isusovog bliskog dolaska. Dakle, stvari se događaju u prirodi. Stvari se događaju među narodima. To ću vam reći nešto danas u toku sastanka, verujem da će mi Bog dati. Stvari se događaju u crkvi. Haleluja. Ovo je najviše što mene interesuje. Stvari se događaju u Izraelu i oko Izraela. I pazite šta sad mi radimo. Mi smo zaboravili i za jedno, i za drugo, i za treće, i za četvrto, a nama je sad glavni pogled usmeren na koronu. Vrlo ozbiljan đavolji trik. I zato vas molim, stavite to pod noge, kao što sam ja uradio. Ne mislim da sam nešto najpametniji. Mnogi propovednici ovo govore i propovedaju, ali ja hoću još jedan put da vas ohrabrim. Braći i sestre, ne pišite, ne komentarišite, ne upadajte u rasprave u vezi raznih svetskih zavera. Ovo je vreme kada đavo apsolutno na jedan perfidan način pokorava čovečanstvo. Čini ga podložnim. Šta dolazi sljedeće? Sljedeće je da ćemo mi da ćemo mi, čovečanstvo, vrlo lako prihvatiti neke stvari zbog bezbednosti, zbog zdravlja, zbog života. Vidite koliko volimo život. Spremni smo da ne idemo nigde. Spremni smo da ne radimo ništa. Spremni smo da naučimo maske. Spremni smo da se distanciramo. Spremni smo da sve uradimo samo da imamo život. Da Isus kaže, ja sam život. Dođite k meni. I ko mene veruje, neće umreti. Ako bi umro, vaskrsnuće jednoga dana i živeće večno sa mnom. Vidite, korona vam to ne govori. Korona vam govori, pazi na život, pazi na sebe. Po svaku cenu, po sve moguće. Korona, COVID. A đavo kaže, tu vas i takve vas volim. I dolazi vreme, i ovo je vreme kada zaista svet buči. Svet jako buči. I Psalm 40 kaže, čitam iz Božje reči, imam to svakako i u mobilu, amen, ali nekako, nedavno sam gledao, oprostite mi, izgleda sam zatvorio, oprostite mi samo, molim vas malo, izvinite, izgleda sam, dok sam premještao, zatvorio grupu. Oprostite mi samo, brzo ću to namestiti, hvala Gospodu za milost, amen. Aleluja. Amen. Super. Ok, dobro. Psalm 40. Dugo čekah Gospoda. I saže se k meni i ču viku moju.
i izvadi me iz jame koja buči. Primetite ovaj termin i hoću, oko njega ćemo malo govoriti. I iz gliba i postavi me, ovo je važno, na kamen moje noge i utvrdi moje stope. I druga stvar, i metnu u usta moja pesmu novu hvalu Bogu našem. I vidjet će to mnogi i počet će da se boje Gospoda i da se uzdaju u njega. Blago onome koji na Gospoda stavlja nadanje svoje i ne obraća se oholima i onim koji teže na laž. Mnoga su čudesa tvoja, Gospode, koje si učinio, Bože moj, i mnoge su misli tvoje s nama. Nema tebi ravna. Hteo bi javljati i kazivati, ali im broja nema. Haleluja. Slava Gospodu. Ajde da još jedan pročitam drugi stih. Izvadio si me iz jame koja buči i gliba i postavio me na kamen i utvrdio si moje stope i metnuo si u usta moja novu pesmu hvalu Bogu našemu. Vidjet će to mnogi i bojat će se Gospoda i uzdaće se u njega. Prijatelji, dragi dame i gospodo, braće i sestre, danas bih hteo da pogledam o čemu to David piše. Kralj David je zbog određenih okolnosti nalazio se kao u bučnoj jami. Kao u nečemu što prosto iz čega nema izlaska. Kao u mulju gdje nema oslonca. David se tako osjećao. Tako je bilo njegovo raspoloženje. Takav je bio njegovo razumevanje situacije u kojoj se nalazio. Ali onda kaže, ja sam k tebi zavapio. I ti si me izvadio. Ti si me izbavio. I stavio si me na čvrsto tlo, na stenu. I učvrstio si me tamo. I zbog toga to je izazvalo u meni novu pesmu hvale tebi. Haleluja. I kada su to vidjeli narodi okolni, oni su počeli da se boje tebe, Bože, i da ti se dive i da te hvale. Prijatelji, dragi dame i gospodo, možemo govoriti o ličnim životima. Verovatno neki od vas se nalaze kao u bučnoj jami. Prosto ne znaju kako izaći. Nema ni prozora, ni vrata, ni podloge. Buči, zbunjujuće, huka je, smrdi, sve je nevjerovatno loše, ali kao da nema izlaza. Prijatelji dragi, moj savjet je zavapi Gospod. David ima to iskustvo. Boži ljudi to imaju iskustvo. Mi, spašeni, imamo to iskustvo. Ja imam to iskustvo. Zašto? Zato što zavapivši Gospodu, on me izvadio iz bučeće jame i stavio moje noge na čvrsto tlo. A znate šta je to čvrsto tlo? To je ugaoni kamen koji su mnogi graditelji odbacili. To je Gospod Isus Hrist. U 4. glavi u Delima apostolskim stoji zapisano da apostoli Gospoda Isa Hrista, odgovaravši na čudo koje se zbilo kroz propovedanje imena Isus, imali su zabranu da propovedaju Isusa. Jer Isus je niko. On ne postoji, njega su ukrali, on je vaskrsao iz mrtvih, to je lažu njegovi učenici, to mi Rimljani i mi sveštenstvo Izraela znamo da je tako. Neki su tamo šuškali i brojali novac za laž koji su prosljeđivali jer su primili novac da lažu. Danas mnogi lažu za novac. Amen. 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 Ali taj koji je bio navodno nepostojeći, najedanput prizvavši to ime, čovjek koji je bio hrom pored hrama je skočio na svoje noge, pruživši mu ruku, Peter, ustao je i hvalio Boga. I onda su ljudi rekli, kako ste to učinili kad mi to ne možemo? Ljudi, prijatelji, dame i gospodo, to se ne uči. To se dobija verom u Gospoda Isa Hrista. Autoritet imena Isus. I onda su oni rekli, mi to ništa nismo uradili.
nego to je Isus uradio. Zašto nas tako čudno gledate? To je Isus koga smo mi objavili i proklamovali ovdje. I onda su počeli da im propovedaju. Onda su rekli, tog Isusa ste kao ugaoni kamen vi odbacili. Prorok Izaija kaže, evo postavljam kamen ugaoni na Sionu. On će biti stena za mnoge i kroz njega ili zbog njega će se mnogi uvrediti i povrediti. On će biti kamen spasenja, a on će biti kamen spoticanja. To je Isus. Tako, dragi Gospodu, kada te Gospod izvadi, on će te staviti na stenu tvog spasenja, na kamen ugaoni Gospoda Isusa Hrista. Ništa drugo. Ništa drugo nije kamen našeg spasenja. I ovdje možemo ovo uporediti sa današnjom situacijom. Jedan moj dobar prijatelj, i mogu ga imenovati pastor Čužik iz Bratislave, on je svojevremeno kod nas bio ovdje na sastanku i tako jednu simpatičnu priču je ispričao o papagaju, o domaćici koja je bila vredna, uredna, i o usisivaču. I kaže da su imali papagaja. Dozvolite mi da vam ispričamo, da se opustite. Amen. I kaže da je taj papagaj pevušio, pravio po kući, znate kako to životinje znaju raditi po kući, i on je letao svugde oko nje, on je seo na vrat, on je seo na tu gde je ona sedela. I ja znam da razumete šta govori, možda neki od vas imate papagaje koji pričaju, ali oni samo pričaju ono što ih vi naučite. I mnogi ljudi su danas papagaji jer nemaju otkrivenje, ne razumeju ništa, ali samo pričaju, ne znaju šta pričaju. Ali mi znamo šta pričamo. Pričamo o Isusu, našem Gospodu. Haleluja. I tako ova domaćica je odlučila da usi sa soba, ali papagaj je bio pušten iz njegove te mesta, krletke gdje je bio, i kako je ona imala veliki usisivač i kako je ona usisavala i taj dvosed i trosed, i na jedan put perje je poletelo i ona, ju, Bože moj, papagaja sam usisala. I papagaj se našao u tom smećištu tamo, u toj korpi, u toj kesi gdje je bilo svega. I brzo ona ugasila struju i brzo je otvorila taj poklopac. I dok se svakako to ona snašla tamo i dok izvadila tog papagaja, ali taj papagaj je bio više sav snužden, perje mu je pomalo poletelo, sav je bio izgubljen, i stavila ga tu na ovoj, nadajući se da će pevati, ali ova priča kaže, ali taj papagaj je od straha i šoka zaboravio da peva. Često smo mi takvi da se u okolnostima našeg života nađemo u grotlu problema i ne vidimo izlaz. Braći i sestre, dame i gospodo, ovaj psalm kaže to. David kaže, ja sam zavapio tebi, dugo čeka Gospoda, a on se sažek meni i ču vapaj moj. Znate, bojim se da malo vapaja ima danas u današnje vreme, već ima puno kukanja. To je različito. Vapaj je, Bože pomozi, a kukanje, jaoj, zašto ono, jao, ko, gde? Bog nas poziva da zavapimo, a ne da kukamo u Isusovoj. A dajde da ovo malo pogledamo u istoriju i malo da pogledamo ovaj period i razdoblje života. Ja bi ovo nazvao da je svet u grotlu haosa i da su ljudi potpuno haotično zbunjeni i da vladar ovoga sveta, pali anđeo Sotona, upravo postiže cilj. Nemojte zaboraviti, mi imamo vrlo važne nagoveštaje ovoga što se sad događa. Sprema se jedna religija, jedna moneta, jedna sila politička i jedan duhovni vođa koji će se uteloviti, koji će biti antihrist, koji će zavladati ljudima jer će im doneti rešenje. Prijatelji dragi, vi previše pričate o žigu. Vi mislite da će to biti kao kod žigošu, oprostite mi, ali stoku. Ja sam gledao za vrijeme mojih roditelja, onda su stavljali onako vruće znake
i na konje i na krave. Bilo je to neko vreme i bilo je to bolno za te životinje. To je bilo dramatično, moralo da se drže te životinje, da ne skaču. I onda bi sa tim vatrenim i priložili to tamo. I to je bilo, ne znam, nekih možda 60 i 70 godina, da ne sećam se više, ni nebitno je. Ali ljudi očekuju to žigosanje kao dramatično nešto. Slušajte, on će doći kao rešenje. On će biti vrlo lep, vrlo harizmatičan, vrlo pragmatičan, vrlo naklonjen ljudima, ne bi li ih zaveo. Pismo kaže da će se on predstaviti kao anđeo. On neće biti neki tamo. On će biti vrlo fin. On će rešiti probleme čovečanstva. On će imitirati Hristov dolazak na svet. Kada je se Bog utelovio u Isusu Hristu, on je bio dobar, blag, on je pomagao ljudima. Kada se Antihrist utelovio, on će želiti da se postavi na mesto Boga. On će želiti da zavede, on već ima ljude za sebe. Slušajte me dobro. Nominalni hrišćani su u svetu negde oko ili verujući ljudi. Ajde da kažem verujući ljudi. Možda 80%. 10% su zdravo verujući, na novorođeni. A 10% su ti baš prožeti Sotonom i vrlo zli ljudi koji utiču na ovih 80%, na koje pokušava ovih 10% crkve da utiče i za sada im ne uspeva. Ali polako, ako očekujemo veliku žetvu, ovih 80% ljudi su naš predmet evangelizacije. I zato se propoveda i danas evangelizacija preko interneta, preko satelita i na sve moguće načine. Zato što Isus kaže, a ovo evanđelje, ova poruka o Božjem carstvu propovedeće se svim plemenima, ne više samo narodima, ne nacijama, nego plemenima. Pleme su maltene porodične grupe ljudi povezane plemenima. Sada se evanđelje propoveda plemenima. Svaki pojedinac treba da čuje da je Isus Gospod. Svaki pojedinac će znati kada dođe Antihrist o Isusu i on će imati vreme za odluku. Haleluja. Ja vam kažem da je ovo vreme period odlučivanja. Ako posmatrate zemlje gde se mi nalazimo, raspalo bivšu Jugoslaviju, u našim, posebno Srbija gde ja živim, gde mi živimo, to je naša zemlja i mi molimo, mi delujemo, mi učestvujemo u radu da ova zemlja bude bolja, ali ovo su dani odlučivanja u ovoj zemlji. Ali također dolazi čas i vreme svetskog odlučivanja naroda i nacije koji će se odlučiti za Hrista ili prevarom odlučiti se za neki boljitak u životu, možda za neku sigurnost gde će prihvatiti Antihristov žig koji upravo ovih dana nas čovečanstvo sprema za to. I slušajte, u Danilu u prvoj glavi, mi smo u tom periodu, Danilo je video, u stvari Nabuhodonozor je video kip, ogroman kip. Video je kip koji je bio glava zlato, poprsi je ramena srebro, trup bakar ili bakar, a stopala glina i gvožđe. E, to smo mi. Prvo veliko carstvo, Medo-Persijsko, pa Vavilonsko, pa Grčko, pa Rimsko, koje se raspalo, koje ponovo oživljava. Danilo, Bog govori Danilu. Nabuhodonozor svakako nije znao i pozvao je sve svoje znalce i svoje učitelje, sve svoje propovednike i sve svoje proroke koje je imao. I niko nije mu znao odgovoriti što je, ali Danilo, vođen Božjim duhom, otkrivenjem, dobio je da je to. I onda je video veliki kamen koji se odvaljuje od dozgo. Haleluja! On je stavio moje noge na taj kamen. To je Isus. Onda je video veliki kamen kako se odvaljuje i ruši sva ta carstva u param parčat.
to je pred našim očima. I mi smo imali ta velika carstva i mi sada živimo ili ulazimo u obnovu ovog zadnjeg carstva. 10 raznih careva. Neću ulaziti u to, zato što možda će mi Gospod dati i vama i nama i milost i vreme da možda na Radio Šalom ili neke posebne emisije odvojimo za to. Ali u 13. glavi otkrivenja ćete vidjeti da pre nego što se sve to konstituiše, pre nego što odvaljeni kamen sruši sva ta svetska carstva, događa će se ovo što se događa danas. I ujedno Isusova reč, 14. glava po Jovanu, da se ne plaši vaše srce. Ako već verujete Bogu, spominjete ga, tražite ga, Isus kaže, meni verujte, jer ja idem da vam pripremim mesta, kad pripremim doći ću po vas. Dakle, naš predmet pogleda i iščekivanja je Isusov dolazak i način da izbegnemo sve ove zamke koje nam đavo postavlja, a svet nudi trenutno u stanju u kom se nalazi. I zbog toga, braće i sestre, ja vas ohrabrujem. Ako si i ti uhvaćen u taj talas, te buke, i kao da se nalaziš u jami koja buči, zazovi ime Gospodnje. Zazovi Isusa. Prizovi ga. Ne moraš da budeš izgubljen. Ne smeš da govoriš kud svi Turci tu i mujo. Ne smeš da se predaš u svom životu. Ne smeš da kažeš ko zna da li je to istina. Ne smeš da pristaneš da sve bude relativno i sve je to isto. Ne smeš da se tako ponašaš. Zato što je večni život u pitanju. Ja imam tih godina koliko imam, nisam dama da bi se plašio, ali imam dovoljno godina da kažem da sam proživeo mnogo čega. I u ovim godinama imam neki pregled života i pregled nečega što bi mogao da kažem, vidiš, ovo je život. Mnogi će tek biti, po Božjoj milosti, ako Isus ne dođe, tu gde sam ja sada. I razumeće moje stanje, moje razmišljanje sada. Ti periodi života, ta mladost, to odrastanje, to sticanje, to snažno poduzimanje i aktivnost, pa onda to uživanje od toga što je bila aktivnost, onda sve to ima te neke svoje periode i neke vrednosti. Nedavno sam rekao mom dragom bratu, jedan brat je stavio naše generacije svoju svadbu i rekao 38 godina svadbe, i ja sam rekao, ala smo se napevali na to, mi smo bili hrišćanski muzikanti, ja i grupa Šalom i tako, negde smo se iskomadili neki put drugačije. Mi smo bili hrišćanski muzikanti po svadbama i po mnogim svadbama smo svirali i pevali. Onda smo, inače naš dragi brat Pavle iz Petrovca, možda nas i gledaju, onda smo tamo svirali i pevali, a jedan brat me, moj prijatelj iz mladosti, inače pastor, neću da imenujem, nije važno, neki će prepoznati, je rekao, a smo nostalgični i to su bila lepa vremena. Ja sam onako nesvesno napisao, jeste, to su bila vremena lepa, ali ja ti kažem da je ovo vreme meni lepo. Ne sekiram se. Nigde ne jurim, čak naprotiv, pomalo volim da kočim. Bilo je vreme za sve. Ali dok se podsjećam na periode i razdoblje života, ja uistinu tvrdim, ja sam doživao komunizam, raspad Jugoslavije, ratove u okruženju, bombardovanje. Obišao sam, 14 puta sam bio u Americi, Evropu sam obišao, u mnogim zemljama sam bio i sa mojom suprugom i porodicom. Imam određene iskustva, ali ovo vreme zaista ne možemo uporediti ni sa jednim drugim. Ovo se ne pamti. Zašto? Zato što Isusov dolazak je blizu. Zato što se sprema utelovljenje Antihrista, čiji duh je na delu, čiji duh je prevario mnoge, čiji duh je tako snažan da ljudi se kunu u laž. Oprostite me, ovo će biti malo teže, a sede u crkvama. Crkvama, nominalnim ljudskim organizacijama i zgradama. Braći i sestre, mi trebamo otkrivenje od Gospoda da bismo sigurno prošli kroz ovo. Jer otkrivenje ne možeš naučiti, otkrivenje ne možeš kupiti,
otkrivenje, milost koju ti Gospod da, šta je Isus za tebe učinio i ko je On koji ti se večeras ili ovo popodne nudi. On je veliki Bog. On je silan, svemogući tvorac. On je sveznajući, On je svugde prisutan i On je po Svetome Duhu sada u tvom domu i blizu tvog srca kuca. Ne bi li mu otvorio da On uđe u tvoj dom i uživa s tobom u jelu, u večeri. Haleluja. Znate, mnogi ljudi kada vi stavite i kada pozovete druge ljude, imate zajednicu s njima oko stola i oko hrane, oni kažu, vidi, ne treba to stavljati. Ne treba stavljati, zato što najdivnija zajedništva se događa oko stola. Mi na Balkanu smo specifični. Svi poslovi se sklapaju oko stola. Svi dogovori se sklapaju oko stola. Mnogo omekšaju, posebno naši su eksperti ljudi, da ljudi sa zapada koji nemaju tu kulturu i taj običaj, izvinite mi na ovome, ali prosto raspilave ljude sa tom hranom, sa tom prosto ljubaznošću. To je taj mediteranski, taj neki mentalitet koji pali. Ali on dolazi od Isusa. Isus kaže... Ući ću kod njega i večeraću s njim. Imaću zajedništvo s njim. Bog u Hristu, Isusu hoće da ima zajedništvo s tobom od danas. A vi, verujući, braći i sestre, ojačajte se u veri. Isus dolazi kao Gospod. Vi ne možete biti prevareni ako se držite usmerenog pogleda prema njemu, to jest njegovoj reči. Ovo je on. Ovo je njegova reč. Ovo je ono što je svetlo mojoj stazi. Ovo je ono što mi osvetljava put. Juče sam se vraćao autobusom iz mesta gdje se nalazim i blizu nas je tamo manastir Đipša. I stopirao sam jednog vozača, sam je bio, nije stao, valjda mu nisam bio pouzdan. Stopirao sam drugog vozača, drugo vozilo, bračni par, valjda, i oni su rekli šta će da nas ometa. I onda sam malo ja rekao, interesantno, malo sam se pogledao, ja sam ja okej, okay. Bio sam dovoljno okej, okay. Dovoljno u redu. I onda treće vozilo, onako manje vozilo, i vidim dve žene sede i ja kažem, molim vas, i pokazujem samo tu do brda, 2 kilometra je to, ali nije mi se išlo peške. I... Stanu ove dve žene i ova jedna istrčava i kaže, e, gospodine, ajde, malo smo mi kao tu, imamo svega na zadnjem sedištu, ja sam imao tašnu koju sam nosio određene stvari, kuće na pranje, itd., itd. I onda sam ja se, kaže, evo, hvala vam, vi žene ste hrabri nego muškarci, ona je rekla, jel da? Pa da, zato što smo bili u manastiru, jer danas je svetkovina Svete Petke. Ja sam rekao, o, u manastiru, Bog vas blagoslovio, u redu je, vidim da tražite, hvala Bogu za vašu glad, za nečim. I oni su, malo smo pričali, ne puno, jer to je blizu. Blizu je tamo, već sam bio skoro na pola puta. Na brdo smo se peli i oni kaže, molim vas, mi bi sad hteli sam još jedan da obiđemo manastir Peletovac ili tako nešto. Nikad ja to nisam čuo. I naravno imate samo put, raskršće. Imate desno za granični prelaz nazad u Srbiju ili Neštin gore sremskom stranom i možete se vratiti partizanskim putom opet na Frušku goru, ili imate levo, gde nemate gde. Možete, sad je taj put neki napravljen prema Erdeviku, ali loš je put. Dakle, ili levo ili desno. Ja kažem, pa sigurno vam je to desno. A onda kaže, da, mislite, jel, da je Peletovac. A ja sam pomislio da oni govore o Pavlovićev most, nešto nisam ni ja najbolje čuo prelaza Bosne. A vi ste iz Bosne? Ne, mi smo iz Beograda. A ja kažem, već ja izlazim iz kola. Pa dobro, verovatno, mislim da je desno, nema gde levo, nema tu nikako manastira. I na kraju kažem, Bog vas blagoslovio, jako mi je drago, nek vam dobri Bog da mnogo više od onoga što vi očekujete. Oni su se onako vrlo ljubazni, rekao, hvala vam puno, baš ste ljubazni. I otišli su oni, ja sam vratio se tu mesto gde čekam bus, i pogledam velika tabla kao kad otvorite Bibliju. Imate 50 i nešto manastira. Ajde da ja baš vidim gdje je taj Peletovac. Mislim da je Peletovac. I kad ja pogledam mapi pod brojem 13, Peletovac, a ono skroz
od njihovog izlaska gdje su izašli nazad, ne na ovu, nego nazad na tu stranu. I ja sam rekao, o Bože, oprosti mi, ja sam ove žene baš blagoslovio sa totalno pogrešnom informacijom. Ali bila je dobra namjera. I slušajte, Duh Sveti mi je rekao, vidiš Jan, mene Bog nevjerovatno uči kroz svaki korak života. I Bog mi, Duh Sveti mi kaže, Jan, ovako mnogi rade koji ne razumeju pismo i ne govore na temelju pisma, nego govore na temelju predanja, tradicije ili prihvaćeno nečeg što je kao istina, ali nije istina i daju instrukcije. Vidiš, i ti u dobroj namjeri si potvrdio pogrešan pravac ženama koje su tražile neko drugo mjesto. Pazite, danas postoje mnogi propovednici, mnogi proroci koji lažu, jer to ne piše u reči. Vi kažete da sam oštar? Jesam. Bez otkrivenja onoga što Bog jeste, mi ne možemo to naučiti. Bez otkrivenja ovoga što se sada događa, bez povezivanja onoga što je, u čemu se nalazi čovečanstvo, mi možemo biti prevareni, a da su ne znam kako poznati i veliki i važni. Pazimo da ne budemo zavedeni. Zašto? Jer Isus to kaže. On kaže, duh Antihrista koji je na delu je sa svrhom i namerom da vas zavede. Koga da zavede? On govori učenicima, Isus govori, i nama danas, koji smo poverovali kroz njihovo propovedanje i kasnije zapisanu reč. Ali on govori i Jevrejima. Ovaj duh Antihrista i ovaj Antihrist će se uteloviti da bi zaveo prvo i prvo crkvu, ljude u crkvi, a drugo Izrael. I primetite da Izrael je na putu da bude zaveden. Antihrist sa svetskom silom, sa jednom religijom, sa jednom monetom, će vrlo brzo ovladati i napravit će savez sa Izraelom. O tome govori prorok Daniel. I on će, vrlo brzo će biti izgrađen. Ja verujem, neka braća tvrde da će to biti duhovan hram u koji ćemo zasesti, u redu. Ja verujem da, kao što, evo pogledajte kako brzo sad grade bolnice, da je materijal za treći Solomunov hram već spreman. Potpuno spreman. Potpuno. Da je ogroma suma novaca u pitanju. I da će biti napravljen, ja sam bio u Izraelu i islamska džamija je na ivici zapadnog zida. Hram će biti podignut na ovom delu. Napravit će savez, Antihrist i Izrael. I govori se o 7 nedelja. Neka braća tumače kao 7 godina. I onda kaže, i u polovini, zamislite Izrael koji će imati Solomonov hram, gdje će žrtvovati. Izrael još nije primio Mesiju. Izrael je još uvijek pod zakonom, iako nije ne poštuje sve to. Oni će prinositi žrtve. Zamislite koliko će to smetati islamskoj zajednici. I onda kaže, u polovini, 3,5 godine, raskinut će se savez. I čitav svet će okriviti Izrael za neverstvo i za trik i za laž kojim se oni služi, jer oni su tako i optuženi. I onda će ceo Amerika će se povući. Koje danas štiti. Predsjednik Trump je nedavno za vrijeme njegovog mandata objavio da Izrael je glavni grad Jerusalima. Amerika i Trump, crkve oko Trumpa, forsiraju sada da se pripremi mjesto za gradnju hrama. I ništa to nije nebiblijski. Ne, ne. I to će se vjerovatno dogoditi. Vrlo brzo, ja vjerujem, pred našim očima. Zato što svet je spreman za prihvatanje svega, samo da se skine taj strah i ta neizvestnost. Ekonomija će padati. Jedna moneta će se dići.
Papa sprema jednu religiju kao lažni prorok. Jedna vlast će se uspostaviti, politička vlast. I onda svi oni će predati vlast utelovljenom, perfektnom rešenju za čovečanstvo, Antihristu, koji će biti utelovljen. Dragi moji, zavapite Gospodu. On će vas podići iz ove bučeće jame. Možda mnogo od ovoga ne razumete. Pretpostavljam, nije ni čudno. Ali tražite otkrivenje i slušajte propovednike koji imaju otkrivenje Božje reči, koji vas uvode da vaše noge stavite na stenu, kao što David kaže, ti si me izvukao iz jame i stavio si moje noge na stenu. Prijatelji dragi, braćo i sestre, dame i gospoda, oko nas žive mnogi koji su odbacili ugaoni kamen koji je Gospod Isus Hrist, a prihvatili su učenja koja su slična i koje su drugo evanđelje. Gospod nas poziva da svedočimo o Isusu Hristu, dobijemo otkrivenje ko on jeste, šta on ima za nas, za crkvu, a da sve dokumentujemo reči u Božjom koja je zapisana. Neka je blagoslovna Gospodnja. Ovo su dani važnih odluka, ovo su dani ujedno priprema crkve za važnu žetvu. Jer zamislite sad ovo. Rekao sam negde, percentualno, zaboravite to, jedan mali broj čovečanstva poznaje Gospoda Isa Hrista i funkcioniše u crkvi. Crkva Gospoda Isa Hrista se budi i živa je. Propovednici propovedaju striktno živo evanđelje koje razdvaja. Nema više sivila i nema više ljuljkanja i propovedanja kako ljude uši svrbe. Imate, recimo, jedan manji broj čovečanstva, vrlo zao, vrlo loših namera. To su vođe određenih projekata, pokreta, tajnih organizacija. Nek su 10% čovečanstva, nebitno. Nek su 5%, nebitno. Ali tih 80-85% ljudi su nominalna letina koju crkva treba da požnje, haleluja. To su nominalni hrišćani, nominalni verujući islama i ko zna, budisti, Konfucije i svi istočnjačkih religija. To su ljudi koji treba da čuju o Isusu. Pogledajte koliko veliki posao očekuje crkvu Gospoda Isa Hrista. To je o čemu je posao. To je o čemu je reč. To je zbog čega đavo hoće da crkvu vezuje. To je zbog čega crkve su tako olako prihvatile da se ne sastaju. To je zbog čega mnogi su toliko zbunjeni da više ni sestru na ulici ne smu da pozdrave, da ne bi je dotakla, da ne bi dobila koronu. To je o čemu govorimo. I zbog toga to je kao bučeća jama u kojoj se nalaze mnogi, braći i sestre, vreme da prizovemo ime Gospodnje. Haleluja. Da zazovemo njega. I da mnoge ljude on izbavi i da postavi ih na stenu koja se zove Gospod Isus Hrist. Haleluja. Vi koji želite da svoj život predate Gospodu Isu Hristu, to je moguće danas. Samo mu recite, Isuse, ja znam da nešto mi nedostaje u kariki mog života, u lancu mog života, jedna karika, nešto mi nedostaje. Isuse, to si ti. Ako si to ti, objavi mi se i dođi u moj život. Ja želim da te sledim. Ja želim da budem siguran da sve ono strašno što dolazi na ovaj svet neće me zavesti, da ću ostati u tebi. I pre nego što to dođe, ovo je dobra vest. Da li u početku ili na samom početku pojavljivanja Antihrista. Čitajte Solunjanima 2 o dolasku Hristovom, o zavođenju i o zadržavanju onoga koji hoće da se postavi kao vladar sveta i Bog sveta. Onda kaže, onaj koji ga zadržava još uvijek, ga zadržava i ne dozvoljava, to je crkva i to je Duh Sveti u njoj. A pre nego što crkva bude izneta ili uzneta u nebo prema Gospodu Isu Hristu, Antihrist će svakako zavladati. Neki tumače da jedan deo nevolja ćemo zajedno sa svetom stradati. No, kako god, mi idemo Gospodu. Mnogi idu sa nama,
Mnogi kojima je posejano Božja reč. Mi dobijamo, braće i sestre, fantastične stvari. Dobijam preko interneta informaciju. Nedavno se javila jedna žena, neka braća iz Francuske, mnogi drugi, nedavno se javljaju, hoćemo da budemo kršteni, imat ćemo krštenje od nedelje ili možda u nedelju, nebitno. Svugde okolo ljudi krštavaju ljude. Zašto? Zato što je u vreme žetve u malome, ali dolazi crkva, izlazi napolje i u velikome. Onih 80 ili 90% nominalnih hrišćana ili verujućih ljudi svih drugih religija, kada čuju o Isusu Hristu, danas mi se javio jedan čovjek iz Irana, i tako da ne pričam se, nebitno. Mnogo stvari se događaju, haleluja, slava Gospodu za to, amen. Nek neko kaže tamo u vašem domu, haleluja i slava Gospodu, amen. Nek neko napiše, amen, haleluja, slava Gospodu. Mnogo toga dobrog se događa i zbog toga nemojte biti zaplašeni. Poštujte vlast, Isus kaže, kome vlast ili pak čast, tome čast, a Božje Bogu. Tako, Bog vas blagoslovio. Radujem se za sve dobro što dolazi. Verujem u dobro zdravlje. Verujem u voljnost. Verujem u pomoć Božju koju svi trebamo. Verujem u obnovu duha u našim životima. Kao što smo tamo pevali. Ne plaši se, jer Hrist je vladar, Duh Sveti je vladar crkve. On će zapaliti plamen. I mi ćemo... I mi pobeđujemo sa njim. Zato što već smo pobednici, a mi pobeđujemo. Bog vas sve blagoslovio. Ako imaš neku bolest, u ime Gospoda Isusa Hrista, molim te, usmeri svoj pogled na Isusa. U njegovim ranama je tvoje iscelenje. Ne trebaš da se klanjaš ikonama, ne treba da pokazuješ znakovima. Možeš. Ne moraš da trošiš novac na sveću. Možeš. To sve je dovedeno stotinama godina posle Hrista. Negde čak i u 10. 11. Ne treba ti Marija. Ne, ne. Ona je majka Isusova. Ona je žena. Ona je primila Duha Svetoga kao i svi 120. Ona je umrla. Ona će vaskrsnuti iz mrtvih. Ona nije uznesena u nebo kao što je to crkva zapadna, rimokatolička objavila. Ne, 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 nemojte se time zamajavati. Isus je predmet njegove rane i u njegovim ranama ti si iscelen i večeras. Ovo popodne, u ime Gospoda Isusa Hrista. Ako imaš nemir, jako si uznemiren. Vrati se na izvor mira, a to je Isus. Isus je izvor tvog mira. Korona te uznemirila. Briga za starost te uznemirila. Strah od toga šta će biti ako. Ako Bog ima u svojoj ruci. On ima rešenje za to tvoje ako. A to je da se ne plašiš i da mu veruješ. I on je izvanredno moćan, silan, stvaran, veran, dobar, ljubazan, mio, blag, da bi imala s njim zajedništvo, imao s njim zajedništvo, čitajući njegovu reč i slušajući propovednike vere. Bog vas sve blagoslovio. Po Božjoj milosti, čujemo se možda sutra uveče na radiju Šalom ili već u nekoj drugoj prilici, a objavit ćemo to svim verujućima da ćemo sljedeće nedelje, verujem sljedeće ili one tamo. Dozvolite da budemo mudri, imati skup, sastanak, večeru Gospodnju, da blagosiljamo jedne druge, da se ne brinemo o onome što pokušava da ovlada našim umovima i srcima, a to je bolest. Naše ispovedanje jeste, naše zdravlje je u ranama Gospoda Isusa Hrista. U Isusovoj. Bog vas blagoslovio. Slava Gospodu. Oče, hvala ti za braću i sestre, za sve koji su slušali, koji su bili s nama, za sve drage, koji su odvojili svoje vreme, za sve one koji će slušati ovo. Oče, u Isusovo ime, mi dajemo čast, prvenstvo i vlast tebi u našim životima i ove sedmice koje smo započeli, mi molimo da tvoj nadprirodan blagoslov bude nad svakim jednim od nas. Haleluja.
nadprirodni blagoslovi neke teku, neka se vidi da služimo Bože tebe. Bože, oprosti mi ako je ovo bio pogrešan motiv i pogrešan izražaj, ali zbog toga da ljudi, videći ono što ti činiš dobro nama i što mi činimo drugim ljudima, počnu da te slave. Tvoja reč kaže da ti si nas izvadio iz bučne jame, iz jame propasti, iz gliba i da si nas stavio na stenu i to je proizvelo novu pesmu u nama, haleluja. Oče, hvala ti za sve nove pesme koje nastaju. Hvala ti za sve nove stvari koje se događaju. Hvala ti za probuđenje novih ljudi i crkve zajedno sa njima. Oče, u Isusovo ime, nemoj, Oče, da dozvolimo, pomozi nam da ne usresređujemo naš pogled na bolest, na koronu, na svetske stvari, već da usmerimo svoj pogled na tebe, na tvoju reč, na Gospoda Isa Hrista. Hvala ti za sve spašene. Hvala ti za braću i sestru. Sestre, hvala ti za sve divne ljude kojima si ti naklonjen i kojima želiš dobro u ime Gospoda Isusa Hrista. I mi, ja i moje supruge, kažemo ovde amen. I vi tamo kažete amin ili amen u Isusovo ime. Blagosiljam vas. Evo puštam jednu finu muziku, pošto smo baš sami, pustili smo tim da malo uživaju. Ja i moja supruga smo tu. Pustit ću finu muziku, malo ćemo si napraviti ovdje kafu. Napravite vi dobru atmosferu u vašim domovima i uživajte u muzici i Bog vas blagoslovio. Vidimo se po Božjoj milosti. Amen. Smo tolerantni. A vi? Gospod silan ratnik, on
naše pobede, mi pobednici smo u Hristu. Deca njegva ljubljena smo, njegve nanavi naslednici, borbu volimo, jer pobedimo. Naš je Gospod silan ratnikom stene naše pobede, mi pobednici smo u Hristu. Deca njegva ljubljena smo, njegve naravi naslednici, Bogu volimo, jer pobeđujemo uvek. Bog je kralj, njegova je pobeda. Mi smo tolerantni. A vi? Svaki
Šalom znači mir. Šalom znači zdravo. Šalom znači punina života. Šalom znači blagostanje. Šalom kao pozdrav. Šalom kao radio. 103,5 MHz.